Pozdrav svima ljudi, mi ćemo danas igrati FIFA 15, idemo na utakmicu, ok, može vidim, protiv njega, ok, idemo, ljudi, evo gac, da i subajte se na kanal FIFA Android Balkan obavezno. Subajte se i na moj kanal, ako se već subali niste. Ljudi, stvarno mi oprošte, ja nemam pojma šta mi je sa ovim zvukom u FIFA. Ništa ni ne čuje, sad nemam pojma u klipu, ali ovak mi se ništa, ni navijača, ni ništa. Navijači ni ništa mi se ne čuje, ljudi moji. Okay. A daj, šta se... Dobro, nema veze. Idemo. Čak, ne, mamo ti. Stante to, ajde. A fuck. Okej. Evo gac, ajde, ne. Da. Ja neki božavni nisam, ja majstor u FIFA nisam je snimao ja par dana već, pa tako, nemojte me okriviti. Nisam baš priznajem, nisam neki majstor u FIFA ni neki mađončar, šta znam. Bem ti stativu glupu, ko te stavi tu? Ja imao sam i FIFA i PES i sve, ali nisam ja neki. Ja to obožavam baš igrati sve, ali ja u igranju baš nisam neki. Puf. A ne, fuck. Kud tud. Dobro, na veze, idemo opet ljudi, Evo gac. Da, napišite mi u komentare, ja kao imam u ovoj aplikaciji preko koje snimam, ja kao imam da mi u videu bude onak sve onak tmurno, da onak svjetlo bude, da onak bude u plavoj boji, žutoj. Vi ako ćete te dodatke, neke napišite mi. Fuck, a kak? A odjebem ti stativu opet koji... Ništa, neću psovat. Okej, evo ga ljudi, ajmo. Ne, jebem ti suca! Jebem ti sudi u onu glupu mamu ti, Okej ljudi, idemo, ajde. Nisam ja baš neki u FIFA. Priznajem ljudi, ja u FIFA nisam neki mahir, ali zabavno mi je baš da ja ovo snimam u 9 sati uvečer, to kakav gol. Zato što nisam stigao, bio sam na dalekom putu, išao sam putovao sam 4 sata, išao sam na krizmu kod moga kuma, okej. Idemo sad krizmu, okej, pa onda ja nisam stigao, na veze. Okej. Ne, jebi. Ne. Tu, ne. Da. Okej. Oh, fuck. Okej ljudi, evo gac. Sad ćemo mi to riješiti. Zanimljiva mi je FIFA, ali nisam ja baš neki igrač u FIFA. Ko šta je za Muđa, Serbian Games BL, odnosno Bogdan Lalović i tako oni, ja baš nisam neki koni, ali na veze učim se ja. Okay.
Ok, evo ga su ljudi. Ne, dobro. Ja ne, oni bacili u auto. Ok, to. Daj. Ajde. Ajde, daj ovome. Pucaj, odmah. To! Opet gol. Opet gol, ljudi moji. Okej. Da, jak vam se svidio multiplayer od ovoga, od Kombata 5, napišite mi u komentare, ali ćete više da vam snimam misije ili multiplayer. Ako hoćete multiplayer, snimat ću ga svaki dan, snimit ću jedan dan, šta znam, multiplayer Combat 5, a i u tome danu ću opet FIFA snimat. A onda ću drugi dan Combat 5 multiplayer i misije jedne. I sljedeći dan opet Combat 5 multiplayer, pa onda FIFA i tako ću se mijenjati. Ok, evo ga, ne, šta sad kliknio. Dore. Ovo su golika. U kojoj sam minuti zabio. Ok, ljudi, imamo novaca. Pekove ćemo sad otvariti. Što ne. Gdje to sad? Ja mislim da je to sam vam zakupao, da. Imamo, a nema sad. Čekaj, da vidim. Evo ga, čekaj. Ima gdje to, čak ne. Kad se ljudi tu ja mislim da ne. Evo ga, sad. Imaju promovi, a imamo i pitanje. Evo, otvarat ćemo ove promo, ali ovo je najuglasnije da tako dođe. Ajde ovaj, ja ću otvoriti do sami potpiš. A treba se navezati. Navezati svi. A treba samo navezati ima. I napišite mi u komentaru kako se skupljaju oni FIFA points i ovi zeleni kao. Ali znate ne, joj, jesam glup. Okej, ljudi. Što su ovdje? Okej. A još ova dva ću otvoriti, pa šta bude. Okej. Ovaj ćemo, okej, da ga otvorim. Okej, ljudi, to bi bilo to od pekova, a treba sam ipak one od 1500 otvarati, to ne padaš više, ali nema veze. Okej, ljudi, evo naš tim, opet da vam ga pokažem. Evo ga će. To je to. Onda navučite ga. Ne, stan, pičkal ti. Stan. Aj sad ti boga, stanite ljudi sad. Zor ne veze, ajde to ću ja izvan klipa. 100% će vam dosadno biti što. A to je. Dobro ljudi, u biti to bi bilo to od današnjeg klipa. I vidimo se.